Emilije, ćeš ti Špilići, direktorka Galerije savremene likovne umetnosti u Nišu. Ja i dalje, ono, moja koleginica od pre 20 godina. Zdravo, Ema, kako si? Dobro jutro. Hvala na pozivu. Veliki pozdrav za sve gledalce ove emisije. Jako vam je lepo, prvi put sam u novom studiju, a družimo se svakog 1. septembra. To je postala tradicija, kao što je tradicija i likovna kolonija Sićevo. Jeste došao 1. septembar, ali osvrnula bih se na sliku grada. Puno đaka jutros ispred svih gradskih škola. Ja im čestitam, posebno prvacima, polazak i želim jednu normalnu, da kažem, školsku godinu, da se svi polako vraćamo nekom normalnom životu, novim tokovima. Eto, i posle 2 godine Sićevo će postati centar likovne umetnosti i mesto okupljanja umetnika. Znate da smo poslednju koloniju realizovali 2019. godine, kasnije godina korone i ova epidemija uslovili su da se kolonija organizuje online, ali vi znate da nije to to. Kakva škola online? Pretpostavljam da... Kakva škola, kakva kolonija online, zaista. Ili festival, ili sve to. Ja sam pričao i sa nastavnicima i sa umetnicima. Dobro je bilo da se napravi neki kontinuitet, neko prelazno rešenje, jer kroz 20 godina bit će neka kolonija online održana te 2020. godine, ali ništa bez uživa. Raduje me zbog ovih... Kad je ni rat, ni bombardovanje nisu sprečili, prosto smo se vodili time, pa održat ćemo makar online i umetnici su se odazvali tom našem pozivu, ali sada ove 2021. zaista se radujemo što se vraćamo, što je taj 1. septembar. Prosto to je neka tradicija. Pazite, od 64. godine se organizuje kolonija. Galerija je organizator od 70. godine. Preko 500 umetnika iz zemlje i iz inostranstva bili su učesnici ove manifestacije koja sad ima status javne, gradske, međunarodne manifestacije. Znači, umetnici prosto iz celog sveta. Ostalo je više... Ostalo je oko 1000 dela u fondu naše ustanove, upravo zahvaljujući ovoj manifestaciji, tako da se ja nadam da će večeras u 19:30 prvo da se ponadam lepom vremenu, tvoja prognoza je optimistična. Nema razloga da brinem. Da, i velikom broju zainteresovanih posetilaca koji će prisustovati otvaranju, znači 19:30, objekat likovne kolonije u selu Sićevo, blizu je to nekih 17 km. Nije problema, ja ne znam, ajde da kažemo, imamo i besplatan prevoz organizovan. Da, da, u 6 sati ispred gradske kuće, znači na uglu ulica 7. juli, Orlovića Pavla, kombi prevoz do Sićeva. Eto, imamo i prevoz, možemo da odemo, a lepi ambijent veče. Koliko rekao su u 19 sati? U 19 sati i 30 minuta. Lepi večer, stolice se poredaju ispred i svečano otvaranje, razgovor. Ja znam da Sićevčani, a ja sam, ajde kažemo, Sićevčani poslednjih 10 godina, onako, družimo se gore, zaista vole i likovnu i književnu koloniju, vole se druže sa glumcima. I našu grafičku radionicu, da, divni su domaćini. Izuzetni domaćini, dobri ljudi, ja te ljude zaista volim, evo kažem, posebno sam ih upoznao poslednjih 10 godina i zaista sam oduševljen i doživljavam i to svoje. I ovaj period u Sićevu, ova, da kažem, kraj leta i možda neki početak jeseni je fantastičan. U Sićevu imamo i novi Vidikovac. Da pomenem ja i učesnike. E, samo ne učesnike. Učesnike ćemo nešto kasnije. Šta razmišljam, evo, jutro s pričam, najavljujem u Sićevačku koloniju, govorim o Mileni Pavlović Barili i razmišljam koliko su to u ono vreme, kad je Srbija bila 70% selo. U ono vreme, kada su važili neki patrijarhalni zakoni u Srbiji, imali smo i Milenu Pavlović Barili, imali smo i Nadeždu Petrović, imali smo našu Jelenu Dimitrijević. Koliko su to jake, progresivne žene bile? Da, da. To je neponovljivo, te 20. i 30. godine prošlog veka. Zaista neponovljivo. Ja bih zamolila i režiju, donela sam neke lepe snimke koje možda mogu kao pokrivanje, da, i ilustracija da posluže. Pa jeste, te davne 1905. godine je Nadežda Petrović zajedno sa svojim prijateljima, kolegama i saradnicima pokrenula tu prvu likovnu koloniju u Sićevu, baš na ovom mestu koje smo malo
malo čas videli, ovaj put kroz klisuru, tebi dobro. Poznat. Da, dobro znan. I to je, nažalost, bilo jedino okupljanje umetnika i slikanje na otvorenom, slikanje na pleneru. Kasnije, znate da su nastupile godine teške krize, ratova, nemanja, kolonija je obnovljena tek 64. godine i zaista do danas kolonija se održava svake godine, ali posebno se nekako radujemo ovom 1. septembru, upravo zbog te pauze, koja je načinjena. Divna je bila i grafička radionica koju smo organizovali maja na istom ovom mestu. Okupili smo petoro, šestoro umetnika, naravno uz poštovanje svih epidemioloških mera, kao što će biti i večeras, kao što će biti i narednih dana. I to se pokazalo prosto da funkcioniše. Moram da pomenem umetnike iz Beograda, da nam dolaze Đorđe Sokolovski, Tara Rodić, Milica Ružičić, Ivan Milenković, iz Vlasotinca Jovan Spasić, iz Niša Jelica Ašanin i Miljan Nedeljković. Imamo i dvojicu umetnika, da kažem, iz inostranstva, zapravo iz regiona, iz Crne Gore, Dragan Mijač Brile, i iz Bosne i Hercegovine, Milovan Čikić. Znači, oni su od večeras u Sićevu i narednih 10 dana, gde se međusobno druže, razmenjuju iskustva, rade i ostavljaju po dva dela jednu sliku, ili pošto su različitih vokacija, možemo da očekujemo i drugačije, možemo da očekujemo čak i videoradove i neku skulpturu i po jedan crtež, i to jeste neko bogatstvo koje ostaje ovom gradu, nešto što baštinimo, što baštini naša ustanova. Ali kada kažem boraviće u Sićevu i radiće, da ne bude da će da budu zatvoreni ljudi u Sićevu, priredili smo im i izlete. Već u petak ćemo ih upoznati sa klisurom, sa manastirima, sa Niškom banjom. Ja mislim da utorak dolaze do Niša, da obiđu Ćelekulu, da obiđu Tvrđevu, znači kulturno-istorijske spomenike, da obiđu izložbu u sinagogi Milana Pavlović Barili, arheološku salu Narodnog muzeja, naravno naše naše objekte. Pa eto, možemo da ukrasimo, naravno. I to je putovanje kroz vekova, i to je kulturno-istorijski... To je putovanje kroz klisuru i kroz vekove i kroz različita vina. Znaš što me raduje? Kada nam dolaze svi ti ljudi, imali smo i književne kolonije, i sad treba da ih odvedemo onda kod fudbalskog igrališta na Vidikovac, ono, nikakav prilaz. Ali sada, novi Vidikovac, da. Sada Smerak ili Gradištarski kanjon, takođe tamo, barem ja moje goste, kada dođu, vodim na ta dva Vidikovca, prođemo kroz klisuru, pričamo o Ramondi i tako dalje, ima gde. I to su pomeranja. Dakle, i u tim sredinama ljudi su shvatili da će svi ti umetnici da promovišu i Sićevačku klisuru i sve to, i misle da dobre stvari čini. Ali priredit ćemo i jednu promociju, imamo goste iz Čačka, autor knjige Porodica Nadežde Petrović kroz 19. vek, koja iz štampe izašla prošle godine, ako se ne varam, Dragana Božović, koleginica iz umetničke galerije Nadežda Petrović Čačak, nam dolazi sa svojim kolegama, tako da pozivam sve tvoje gledalce da u ponedeljak u 12 sati da budu u Sićevo, promocija na otvorenom. Stalno imamo potrebu tako da govorimo na otvorenom, prosto zbog toga. Pa ne samo zbog toga, nego i možda su nam to i nametnule ove epidemiološke mere. Imamo saglasnosti, to moram da kažem, i kriznog štaba Vlade Republike Srbije i gradskog štaba za vanredne situacije. Na otvaranju trebam da pomenem da će nastupiti kvartet Impresije. Njima danas počinje divan Evergreen festival. Pa mislim da imaju neke aktivnosti tokom dana. Možda sam... Da, na letnjoj pozornici, ali večeras će da budu kod nas od 19:30, ja mislim do 21:00, taman za toliko vremena smo ugrabili taj kvartet, a onda oni nastavljaju sa svojim aktivnostima.
otvaranje. Naravno, naravno. I bitno je da će svi umetnici da budu na otvaranju i narednih dana u Sićevu i održat će javni čas i za učenike umetničke škole i štićenike doma Duško Radović. Naravno, tu i svakodnevno druženje sa učenicima svih razreda osnovne škole Nadežda Petrović u Sićevu. Ta deca su maltene sa svojim nastavnicima non stop u koloniji. Je tako, posećuju umetnike, prate šta se radi i upoznaju se sa tehnikom nastanka dela. Inspiracija, ove slike govore da nije nešto preko potrebno. Meni je drago jedno što više puta ponoviš Nadežda Petrović, Nadežda Petrović, koliko je to bila moćna žena. Ne samo da je osnivač Sićevačke kolonije, ne samo da je prva, kažu, posle Svetog Save promovisala Sićevo, to Sićevčani kažu, prvi je Sveti Sava govorio o Sićevu, pa onda, nego je i jedna od osnivačice kola srpskih sestara, a da ne govorimo kakav je rodoljub bila Nadežda Petrović, to je zaista toliko moćna žena da sa, a ono, kaže, sa takvim, stoji mirno izgovaramo imena i Nadežde Petrović i Milunke Savić i tako dalje. I ja zbog toga jedva i čekam ponedeljak i pozivam gledalce da dođu do Sićeva, eto, razmislit ćemo i o nekom ponovo organizovanom prevozu, jer sam prosto sa velikim nestrpljenjem i čekala da ova knjiga izađe iz štampe Porodica Nadežde Petrović kroz 19. vek. To je jako zanimljivo. Čućemo se imamo u petak, pa ćemo gledalce da podsjetim uživo, zaista bi to trebalo da se čuje, da se vidi, da bude posjećena. Jako je važno da... I 2023. je 150 godina od smrti Nadežde Petrović, pa ćemo se potruditi prosto i to da obeležimo i mi kao Niška galerija na jedan adekvatan način, a mislim da nam je tada i 60. saziv kolonije, jer je ovaj 58. tako da, eto, neki značajni datumi sustižu jedan drugog. Jako je važno da i ovoj ludoj godini, godini po danas, smo uspjeli da u Nišu ima kulturne sadržaje. Ne treba ponavljamo da je kultura nešto što mora da postoji, što je duhovna nadgradnja, što jednom gradu daje dušu. Dakle, sa ta dešavanja nije bilo lako, ali mislim da polako ulazimo u tu, hajde, borbu sa COVID-om. Nekako se snalazimo. Nekako se snalazimo i uz amin tog štaba za vanredne situacije idu te manifestacije. Mora, prosto mora. Inače, zatvarati se, raditi virtualno, toga nema velike vajde. Mislim, imamo još neki minutić da možemo da se upoznamo, to bih režiju zamolila, da možemo da se upoznamo sa učesnicima kolonije tokom našeg razgovora. Ali mogu da kažem da smo zaista sve ono što smo planirali tokom ove godine smo i realizovali. Naravno da broj publike je često je to postavljeno pitanje koliko posetilaca, da li je korona ostavila traga, pa jeste. Nemo što se meri, koliko posetilaca je zaista. Jeste. Jeste ostavilo, ali zaista, i to je malo nepisano, koliko je publike. Dovoljno, dovoljno. Ajde da činimo da publike bude više. Ajde da se borimo da konzumenata kulture bude više. Ajmo da pozovemo ljude da dolaze na izložbe slika. Naravno. Da upoznaju umetnike. Ali sad 2020. pa i ova godina možemo da kažemo da jeste. Teško nam je, teško nam je kada... Ostavilo je traga. Da, ostavilo traga. Teško nam je i zato što nam se nameće preko velikih televizija neki drugi standardi, neki drugi modeli kulture, nešto što je nekultura. Boriti se, ono što kažem, Novak Đoković se bori protiv publike i protiv ovoga. Mi se borimo protiv šunda koji se nameće i nemorala koji se nameće sa velikih televizija. Nije vam lako. Poslanici kulture, nije vam lako. Ovo jeste način borbe. Naš stalni rad, naše stalne aktivnosti, mogu da pozovem publiku, otvorene su izložbe tokom celog dana u salonu. Dan Jelica Ašanin jeste naša Nišlika. Pomenula sam, iz Niša nam dolazi gospođa Ašanin i Miljana Nedeljković, inače profesor u umetničkoj školi. Nego da se vratim našim stalnim aktivnostima i da pozovem one koji šetaju po gradu, koji šetaju po tvrđavi, da posete Salon 77, izložba slika Davuda Turkovića. Grupa Dim Tim se predstavlja instalacijama
u paviljonu u Tvrđevi. Takođe je otvorena izložba tokom celog dana. Uskoro nas čekuje otvaranje izložbe Radomira Kneževića, znači već od utorka, nova izložba u Salonu 77 i stalno se smenju, zaista ih ima 30 i nešto tokom godine. Ponovo se vraćamo, da kažem uslovno rečeno, nakon letnje pauze i u oficirski dom. Aleksandar Leka Mladenović povodom 30 godina rada priređuje izložbu slika i grafika od 21. u oficirskom domu, a nešto što je vezano za našeg Nišliju, Ljubišu Brkovića, uvaženog grafičkog dizajnera, povodom 50 godina rada. Galerija organizuje izložbu gospodina Brkovića 14. u paviljonu u Tvrđavi i tom prilikom ćemo promovisati i monografiju čiji smo mi izdavači. Eto, prošle godine iz štampe izašla monografija 50 godina likovne kolonije Sićevo. Kako je promovisana, koliko je došlo do javnosti? Sada je to sve veliki znak pitanja. Monografija Dragana Kostića čeka, recimo, na svoju promociju i na neke idealne uslovi. Verujem da ćemo to vezati za izložbu naredne godine, ali sada predstavljamo monografiju Ljubiše Brkovića, a pre toga večera se svi družimo u Sićevu, iskreno se nadam, od 19 sati i 30 minuta. Umetnici su narednih dana u Sićevu, tako da pozivam sve zainteresovane da ih posete, upoznaju se sa njihovim radom, sa tehnikom nastanka umetničkih dela. Ovo su zaista ste lepo priredili. Pominjamo monografije, pominjamo kataloge. Jako je bitno kada prođu neke godine. Ja kada listam te kataloge od pre 30 godina, nekako ti bude drago. I tek tada shvatiš koliko je to bilo važno da se napravi u to vreme, jer je ostao trag o jednom događaju, i katalog, i pozivnica, i plakat, sve je sve jako... To je jedno veliko bogatstvo. Nekad, sada nismo svesni, sad ćemo da uzmemo, pa nam nešto smeta, pa ga ćuškamo tamo vamo, ali kad prođu godine, ono sve više i više dobije na značaju. Jer izložba traje izvesno vreme, posetite ili ne posetite, ponesete neki utisak sa nje, neku emociju, ali mislim da je katalog tu koji je jednog dana svedočanstvo o tome što se desilo i podsjećanje. Videli ste kroz ovo upoznavanje umetnici različitih generacija iz različitih delova, naravno različitih umetničkih vokacija i iz različitih delova naše zemlje, iz Bosne i Hercegovine, zatim iz Crne Gore, ali poznati i priznati umetnici i u našoj zemlji i u inostranstvu, više puta nagrađivani, većina člana jesu članovi USA. Ema, bilo mi drago da smo najavili, bit će ovo teška emisija, teška je u ovim vremenima boriti se za kulturu, ali se borimo, borimo i uspevamo. Pa i ovo je način, i ovo gostovanje. Ja sam stvar da pričamo, dopalo mi se sve ovo što ste nam doneli, tako da ćemo ovo ovih dana i sutra da zavrtimo i da to bude podsjetnik za naše građane da se dešava nešto važno. Večeras i u ponedeljak lepo je bilo da budete te atmosfere u Sićevu. Hvala ti na gostovanju i na razgovoru. Špica, pa se vraćamo u program jer treba neke stvari da najavimo. Vreme, inače.